Oh, hello, hello. Dobrodošli u novi klipić, klipčić. E, danas smo na novoj relaciji. Novoj staroj relaciji. Idemo vamo posle mene u Struganik da tovarimo. I idemo za Zmajevo na istovar. Ali, danas imam jednog saputnika sa mnom na obuci. A ko je to, vidjet ćete uskoro. Ima, taj saputnik je izrazio želju odavno da bi išao sa mnom. Išao je par puta tu kratke relacije. I sad dođe vreme da idemo da danas provedemo taj dan obuke. Inače nisam rekao, subota je 2. decembar. Tekuće 2023. I ko je saputnik? Ajde da pogledamo. Zdravo! Moja ćerka Anastasija. Tatin budući šofer. Kaže, hoće da ide sa mnom da se voza, i hoće, i hoće. I ajmo danas i idemo da se voza. Tako da evo nas polako, ali sigurno, idemo vatričica, što bi rekli, prema utovaru. Mamo, da bacimo jednu tuturu, idemo, parkiramo kamion, da se kamion sredi, opere, da se zamene neke gume i da se odmori preko vikenda. A da vidimo šta će Anastasija naučiti za to vreme. Možeš naučiti šta? Da. Joj, mora časti šta tu, izvukao sam te da kući ne učiš biologiju. Ili tehničko crtanje, a? Da. Kako ide crtanje? Pa, prošli čas nije bio tu nastavnik, tako da, da nam je predavao nastavnik iz B grupe, ali mi je rekao, ono, zlata treba crtanje. Pa, genetika, tata bio najbolji u crtanju. Da. Voleo da crta. Je. Ja. A dobro. Hajmo dalje polako. Inače, ovo je ona stara putanja iz klipova pre dok sam vozio Mercedesa, pa kad sam doteravao kamen iz Grčke, iz Turske, i istovarali smo vamo kod prijatelja Dike. Dika slika. Sad većinom prepoznajete ovu rutu i ovu putanju. To smo istovarali. Šta li nam je sa Dikom? Nema Dike kući. Ništa, ajmo polako, dalje. Evo nas sad čekamo. Neki kamion dole tovare, pa ne možda prođemo. Da završe njega. Pa ćemo onda... I Anastasija i ja. Jel' tako? Da. Pa da. Šta te briga? Ana, sve kako tovari? A. Tovari čiku. Završi njega, pa će onda nas. Sporo ide. Thank you.
čuješ i nas za tovar. Dobro, ide brzo do nas. Batljiva si mi, batljiva si mi. Znaš što znači batljiva? To ti nešto kao Amajlija, znači da ti dobro ide. Znači imam sreće danas, ne mora da čekam, nemam gužve. Kad si ti tu? A da. Moram te tata češće voditi. Da. Da. I idemo, prvi čas vožnje. Pusti gas. Pusti gas. Eš, bravo, bravo dušo. Motaj sad na levo volan. Malo, malo sam, to. Bravo. Dobro je, pusti. Bravo. E sad, pošto si bila dobra i pošto dobro voziš, moramo se vratiti u prodavnici, kupimo kakvi slatkiš, kakvi sok, nešto da se počastimo, a? Šta mi ti od toga? Kako hoćeš, je sporala pare? Pa što je sam put, ti sporala pare? Ne moram, imamo masici 20 dinara. 20 dinara? Da. Pa ništa, imamo šta može se kupiti za 20 dinara. Da? A te ostavim ja tamo, imaju oni da peku rošti tu u prodavnici. Pa da brišiš tanjere ili da odradiš to što kupimo. Ona stičeš radnu naviku, kako će biti. Ja. E, opasan si ti. Pa jesam. Pa ja. Ideš s tatom iz ponoma ovčanika. Pa mislim, ne ja već, tata će platiti. Ajde. Tata će častiti. Šta ćemo kupiti? Šta? Pa ne, ja možemo bilo šta, jer smo gore. Pa ne znam. Pa ja, možda ti pade na pamet daj nešto od 1000 dinara. Ne. A? Ne. E sad. A šta ovdje? Šta ćemo, koji će nam da bude limit, nek bude neki 100 dinara, je može? Može. A šta kupimo za 100 dinara, dve žvake? Dve žvake je jedno. Ali tata ne vodi žvake. Pa šta ne treba? Ja. Pa onda moramo dignemo limit na jedno 500 dinara. A? Pa, ne znam. Možda. Da nije mnogo. Pa nije ni mnogo, a nije ni malo. Ja. Pa ništa, onda ućemo pa ćemo vidimo šta ćemo. Pa ne bude i 1000 dinara, tako će platiti. Ja može? Može. Pa ja. Koga še više? Samo da imamo, a šta ćemo, sad kiše neke? Pa ne znam. Sok. To nije slatkiše. A? To ti je piće, nije slatkiše. Slatkiše i sok. Dobro, može. Šta ćemo sad kiše? Težak izbor. Da. Pa? Vidjet ću. A neke grickalice, slane, slano nešto. Ne znam ni to. Ne znaš i to? Ne znam. A da mi prođemo prodavnicu, da ne stajemo. Pošto ne može se odlučiti. Pa može. A neće, ipak ćemo stane vrti nešto. Pa šta, zaslužili smo. Da. Jest. Išli smo na tovar ili to je pola posla odrađeno. Da. Još dodemo di stovarimo i onda smo kompletirali posao. Jesu. Znači za pola posla imamo pravo da svratimo da kupimo nešto u prodavnicu. Da. A da, koga šiš. Danas ne moramo ništa, mislim danas što zaradimo, mi ćemo potrošiti. Pa šta, zaradit ćemo sutra opet. Da. Pa ja. Opelješit ćemo mamu kad stigne platu. I ja. Evo je prodavnica, samo da se parkiramo. I ajmo. Spust nogavicu.
dalje? Jel jedeš ovo? Ovo? A? Da. Uzimaj, ajde. Omiljeno. Da. Uzmi još jednu. A ti omiljeno. Šta još? Ne znam, uzmi jednu. Pa ne znam. A? Ovo šta piće? Ajde imamo sok koji ćemo. A koji ćemo? Ne znam. Pa ne, gazirani. Uf, ovi su skupi. Ajde, uzimaj. Ajde, sve jedno je. Da. Daj taj ti onaj gore, onaj next. A koji ćeš? Daj taj žuti. Još šta? Ne znam. Aha. Pa ja sam uzeo sok. Pa nisam uzeo sok. Pa, što? Ajmo nešto slatko. Slatko? Ajde, ajmo šta ću. Šta ću staviti? Daj mi tati jedan euro blok. Daj. Koji? Daj, daj. To. Se osladim, ovo tato. Jel to to? Pa što šta odavde? Neku čokoladicu? A? To je to? Da. Ajde, plaćam. Aha, slobodno. Ja na gore. Prisloniš samo. A ipak si ti platila. Kao tatinom karticom. Ja. Ja možda krećem. Da. Dosta smo da gubili. Ja će sada se jede i da se pije. Au. Pa nema. Ko zna do života, zna. Znači nije loš. A? Nije loša. Grickanje, sokić, voda, telefon. Još da ti dam cigaru i pislo. Ne, to nije tako. A dobro, tako je tata vidio. Ja obećavam. Ti obećavaš, je dobro. E dobro, sad imamo snimljeno da si obećala. I ovaj snimat čuvamo. Super. Obećanje da nećeš nikad zapaliti cigare. Hajde, neću. E, dobro. Če da vidimo. Jo, ja bi sad rado lego tu. Hajde ti vozi, ja ću lego. Ne. A, dobro. Ajmo polako. Da prekraćujemo put. No što znači prekraćivati put? Smanjujemo relaciju. Aha. Što više pređemo, manje će nam ostati da pređemo. Znači, prekratili smo. To ti je jedan žargon koji se koristi u narodu. Žargon reči, tako zvani, prekraćivanje puta. Odnosno, smanjivanje putanja. Ti nešto loše. Da. Pa šta ćemo, moramo sad stati, malo sipamo i goriva. Da ne bi gurali, a? Da. Pa ja, kad si mogla si da vežbaš malo da guraš. Ne. Kamion, štumu kak je vezima. Pomerili bi čitavi 0,00 metara. Ja. Alo, jaka si ti, imaš ti mušiće dobro, a? Inače, Ana trenira odbojku. Tako da ima mišiće. A dobro.
svrćemo na pumpu. Šta kažeš? Prošao sam. Pumpu. Prošao pumpu? Da, mala je. Pa i mala je, nećemo na to. Ne. A i mala onako je gužna. A i mala je gužna. Da. Pa ne može ovaj kamion sipano specijalno gorivo. Nema na svim pumpama. Možda bismo imali goriva da odemo da iskipujemo i da se vratimo do Novog Sada, da sipamo na drugoj pumpi, ali nećemo da razmišljamo. Možda se desi da se isprazni. Pa možda se desi da se isprazni, onda ako se isprazni nije dobro, a nije ni jeftino posle. Stvarno si mi batljiva. Hvala, nema nikog na pumpi, prosto ne mogu da verujem. Ovdje obično se čeka po pola sata da dođeš na red. A da. A ono, nema nikog. Mama, baš sreće. Više izbijati. Pusti nas ona ženska da prođe. Možda biramo deći. Sad pravimo pauzu jedno pola sata dok se natoči. Jeci ide u WC? Ne. Dobro. Posle nema WC-a. Posle kad krenemo idemo. Daj tati duksericu, vidi da je. Ajmo. Izgleda da je danas roditeljski dan i kolega pored mene stoji jedan iz neke firme, sipa plin, a i on poveo sina sa sobom. Ali kolega dade poklon za čerku. Evo ga i kolega. E, baš samo da vam ne podliva dok istakne. Kolega, najjači, hvala ti kolega na poklonu. Ništa. I tu, kažem ja, roditeljski dan danas. Yes. Ja mislio ti zaspala. Bilo to. Što se tiče ovog klipića, klipčića. A vi mi ostanite dobri, vedri, nasmejani. I naravno, lajkujte. Šerujte, udarite subscribe, udarite ono zvonce da vam stigne obavještenje kad izlaze novi klipovi. I šta da vam kažem za kraj? Pozdrav! Pozdrav.